junačino. Kako ste? Vidi kakva si bre. Jesi dobro? Delija. Nad Delijama. Svaka ti čast. Kako si? Dobro sam jebem moć. Šta ima novo? Nema ništa, nisam bio 2-3 dana, velika vrućina. Ali ti radiš svaki dan, ti radiš kao srdac. Ne, ja sam u penziji. I šta te je najviše srpski pesma? Znam, koliko para, toliko muzika, jel tako? Jel tako? Ne treba ništa, ti si dao prosto, Ne. Slušaj, ti si umetnik, znam ti si u penzija, brate, ali ti si malo tvrdoglav. Daj mi, 2000. Mnogo je. Što je mnogo? Ajde, 4000. Nemoj bre mnogo. Ne, ajde mnogo. O, samo još jedan i to. Ajde, to je to, samo još jedan legenda. Ajde, živio, 100 godina i više. 105, 110, važi. Hvala ti. Vidimo se, legenda. Najlepšu devojku nađeš. Treba mi srpski devojka, ako znaš jedan. Hvala ti puno. Vidimo se, sve najbolje. Ćao.